Na sremenu trovo, a to je Brawl Stars. Danas imamo Brawl Stars i sad vidite, imam i sliku, to sam napravio da možda bude moja slika gore. Ajde sad, mi ćemo sad da snimamo Brawl Stars, tamo su Sava i Vasilije. Idemo sad da snimujem rap, nadamo da Разбим! Мало да сманим, пошто много гласно чувствую, что это смо веки глава и упорство, видел? Он на Василия. Это на Василия. Ja mislim da je na telefonu bolje. Znači, ja sam se nekako isto da se pravi sad na Twitteru. Pa to smo možda ali ja mislim da je na telefonu lakše i bolje. Ja, čemu ubijem, ne veru. Ubinu tu, malo je pitu. Oh my god, koliko malo HP-a! Neeeee. Oh my god, koliko malo HP-a, bro, to mi se za neko. Brate, ne mogu da se približim 2 metra odavde. Ubi malo u kukicu, malo u kukicu. Nisi malo u kukicu. A ne, brate, hilala se. Branimo! Tipaš ništa. Tipim. Tipiš. Jesse. Dobre, uzmi Jesse. Jesse malo i besi. To sam živa. Znači moji ljudi. Ajde, više u Siri, ajde. Ljudi, morate mi napišite u komentare da vam se sviđa ovako da radim screenshot, da mogu da igram i igricu i da me vidite na kameru tamo gore. Morate mi kažete da vam se to sviđa. U sviđu ću da odbijem copyright. Pao sam.
Što? Pao na 202. Ajde, redi. Ajde, redi. Ne znam si re. Nije pao na 200, nego na 2000. Imao je 2300, sad je jedno 2200. Vasilije, uzmi Jesse. Da, kom priča ono, ne priča ono možda mene. A kad sad izgubim ušiće, dobijem 6 minus i onda sve okupno imam 18 minus. Don't touch ti! Bajte, moram skloniti priča. Ja moram ljudi da gledam i vas u moju kameru da vidim da se dobro vidim. Nisi. I da se dobro čuje. Da se ne znam da se čuje mnogo glasno. Reši. Dobro, samo ubio ga! Ej, dolazi ti! Rokaj ga bre, ubij tog ljudi! Ne znam da mi se... Kako nisi ide na mene, brate? Lupi što je Franka. Opet nas ti stigli, brate, u štaku. O me zezo! Ne znam što bi mi pisao i sve neće ne ima ti onda zaram te mi se to taj ne reku. Čuvaj ti, ja i sada idem. Uvredio si me! Oh, fuck! Ne, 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 ne. Ne idem na njenu ideju. Maj! Ti ja obio ne pasniću kuću. A kako njima tri puta ne nisu pa njenu? Ljudi, nismo mogli. Koliko dugo snimam? 9 minuta me sereš. Game grab. Minus 6! Why? Vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo! Jesi se vratila? Koliko minus je dobio? Lik je dobio manje minus nego ja. 6 minus. A jebe. Ma, dobio manje. Moram da pomenim ovdje i na jedan način grad i onda idem. Naredi!
nema Game Grabbera. Aj, please, neka Pemi ili tako nešto kod nas. No šta, brate mili, neko bude slavski. Kako mi pajke. Oh my god, Oh my god. Nisam je ubio! Poveža me konekcija! Ošto tako je rumo ne može pobeziti sve? Kako se nagivam u njima? Sranje, naravno. Naravno, sranje smo dobili. Ovo je kraj ovog klipa. Ako vam se sviđa, dajte like, subscribe i share. I ako hoćete još ovakvih, dajte like. I ako hoćete još ovakvih, dajte isto subscribe. Komentar. Shut up! This is your sister.